Da, jedna lepa, zanimljiva tema koja nema veze sa epidemijom, nema veze ni sa čim što nas opterećuje mesecima unazad. Zapravo, pozorište lutaka, pozorište na čiji kvalitet smo navikli, ništa manje ne prihvatamo, kreće sa prvom premijerom u ovoj sezoni. Ko je brži, Zec ili Kornjača, ili Kornjača i Zec? Dobar dan, prvo da raščistimo oko naziva. Kako se zove predstava? Kornjača i Zec. Kornjača i Zec. Sa nama ovog popodneva Zorica Filipović ispred marketinga pozorišta Lutaka Niš i reditelj David Alić, reditelj ove predstave. Zapravo, Davide, niste vi samo reditelj, vi ste i sve ostalo što ide uz tu predstavu, je li tako, osim glumca? Da, preuzeo sam i ulogu scenografa i dramaturga, nekako kako je sad, mislim, zbog cele situacije smo se trudili svakako da i broj ljudi malo malo sažmemo, a nekako i predstava nam dopušta da radimo u manjoj grupi. Tako da nije mi ni prvi put da radim scenografiju, niti dramatizaciju nekog teksta, tako da, da, jasno, preuzeo sam više ulogi. I ko je brži, Kornjača ili Zec? Pa ne znam da li da vam otkrijem, bolje dođete da vidite sami. Ako negde utvrđuje ko je brži u predstavi, jesu li to predstavnici obe vrste ili kako se razvija priča, ajmo malo to da pojasnim. Da, pa priča se razvija, mislim šta je zanimljivo zapravo, sama priča je rađena po Ezopovoj basni Zec i Kornjača u te neke hiljadugodišnjoj trci i ono što je meni bilo zanimljivo da to malo, jel te, približimo nekoj današnjici, da nekako ne imitiramo Kornjače i Zečeve na sceni, tako da mi predstavu intimno zovemo Velika trka. To nam je neki zanimljiviji naziv. I trka se razvija tako što su predstavnici dveju porodica u hiljadugodišnjoj raspravi oko toga ko je brži, Kornjače ili Zečevi, dok ne dođe do same poslednje velike trke između njih dvojice. Sad, ko je pobednik? Videćemo sami, jel tako? Mada možda ćemo videti i večeras. Večeras je predpremijera, jel tako, Zorice? Tako je. Četvrtak, naš redovni termin, 18:00, publika dobro zna, predpremijera ove predstave. Tako da će neki gledoci koji će doći večeras već otkriti ko je brži, Kornjača ili Zec. Premijera je sutra. Premijera je sutra u 19:00 i prva repriza je u nedelju 11:30, takođe u našem standardnom terminu. Ono što je meni negde privuklo pažnju čitajući o predstavi, pored ovoga što je reditelj rekao, jeste da je predstava rađena zapravo i za onu malo stariju decu, ali i za mlađu decu. U čemu je razlika? Pa ja mislim da je glavna razlika u načinu komunikacije sa različitim uzrastima dece. Nekog, nažal, mislim, tako je, ko ima 4 godine, sigurno ne može da shvati neke stvari, niti je upoznat iskustveno sa nekim stvarima koje je kao, na primjer, dete od 16 godina. A sama priča i poruka koju želimo da ispričamo, smatramo da je bitna i za mlađe i za starije. Pa je nama bilo zanimljivo, aha, u redu, hajde da probamo da predstavu koju smo pravili za malo stariju prilagodimo i za najmlađu publiku. A koliko je to negde iskomplikovalo posao i glumcima i vama? Jer pretpostavljam da su tu išle paralelne probe. Da, pa verujte da je to bilo 15 minuta dogovora. Nije to ništa nama oduzelo mnogo vremena. Mislim, i Toma i Dejan, učesnici i glumci iz predstave, su, jel te, već dobro upoznati sa načinom funkcionisanja lutkarskog pozorišta i rada sa lutkama, tako da je njima, mogu reći, baš bilo lako da se prilagode toj nekoj novoj ideji. Pošto moram da napomenem da je predstava za starije nije lutkarska, dok je za mlađe lutkarska. To sam htjela sada da pitam, kada ste rekli sa pozorištem i sa lutkarstvom. Da, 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 da. Postoji ta mala razlika, ali da, radili smo paralelno probe i nije nam nekakvi problem predstavljao. Postoji razlika u tekstu, nije ogromna, ali je ipak moralo to da kažem da se prilagodi mlađim. Inače, reditelj dolazi odakle? Iz Pirota. Iz Pirota. Dobro, vi ste tu blizu, pa ste negde sarađivali, pretpostavljam, i do sada, ili je ovo prva saradnja sa... Jesmo. Prva naša predstava sa lutkarskim pozorištem je pre 2 godine, sad već Legenda o Mesečevi princezi. Sjajno, što znači bit će to sve onako kako i treba da bude, s obzirom na uspehe koje je postigla Mesečeva princeza. Da skratim je onako naziv, bez te legende da govorim. Zorice, rekoh, ovo je prva
predstava, prva premijera zapravo u ovoj sezoni i pretpostavljam da je sad negde to uzbuđenje, trema ili kako god to nazvali u samom pozorištu na samom vrhuncu. M prva u sezoni, M premijera, predpremijera zapravo. Da, pa ne samo da je prva u sezoni, evo, nažalost, prva je u ovoj kalendarskoj godini. Trebalo je, naravno, da imamo i u prvom delu godine, to jest onom drugom delu prethodne sezone premijerne predstave, ali korona nam to nije dozvolila. Tako da je ovo sada uopšte u godini prva premijera i mi smo presrećni što uopšte uspevamo u ovoj situaciji da iznesemo premijeru do kraja. Svaki dan je rizik i bilo je pitanje da li ćemo uspeti, da li se neće epidemiološka situacija u gradu pogoršati i biti neka zabrana izvođenja predstava u zatvorenom prostoru, kao što je bila nekoliko meseci. Hvala Bogu, nije i mi, evo, večeras izlazimo sa predpremijerom i sutra premijerom i presrećni smo zbog toga. Naravno, sve je to u onom broju koji dozvoljava. To sam htjela da pitam, kako to funkcioniše? Vi ste i prethodnjih dana, je li tako imali? Da, da, mi od početka septembra, to je od polovine septembra, izvodimo predstave četvrtkom i nedeljom u našim redovnim terminima, publika dobro zna, maksimalan broj gledalaca u sali je 70, svaka grupa gledalaca sedi zajedno, a između grupa gledalaca postoji razmak između od dva sedišta i u svaki drugi red stavljamo gledalce, tako da zaista poštujemo tu distancu od metar i po između svake grupe gledalaca. I svi su obavezni da nose maske? Da, svi nose maske, na ulazu u pozorište i merimo svima temperaturu, dezinfikuju se ruke, imamo dezinfekcijone sredstva za barijere i za obuću, tako da zaista svako ko dođe kod nas može osjećati bezbednim. Mislim da mu nikakva opasnost u pozorištu, pozorišnoj sali ne preti i zaista su gledaoci navikli, više niko ne postavlja pitanje, dečice odmah pružaju ruke da im prskamo ručice, stavljaju glavice ovako da im merimo temperaturu, sklanjuju šiškice kada treba. Da, ukoliko ih imaju da bi se temperatura izmerila. Tako da zaista nema nikakvih problema, deca su navikli na to. Sutra je premijera i da li ima još karata za premijeru? Za premijeru, nažalost, više nema jer smo zaista to sa ograničenim brojem karata. Svi zainteresovani, ko ne može da stigne danas, tu je nedelja u 11:30, tako da su dobrodošli, naravno. Ono što takođe negde dolazi kao pitanje samo po sebi u situaciji u kojoj jesmo, evo, Davide, koliko je ovo zapravo inspiracija, cela ova nezavidna situacija u kojoj se našao čitav svet, koliko je ovo inspiracija za jednog reditelja? Pa, mislim da je generalno za umetnika velika inspiracija, ali mislim da će se to što se sada dešava odraziti kroz umetnost tek kroz par godina. Možda čak i 20, 30, 40 godina. Kada se ovo bude i uče. Kada se sve nekako slegne. Ono što je nama sigurno za ovu predstavu jeste bila inspiracija, sećam se, bio je neki, baš je bio kad smo bili zatvoreni, kad je bilo sve zatvoreno, dok smo mogli da šetamo gradom i po prvi put sam u gradu čuo toliku tišinu da mi je bilo neprijatno od tišine. Jeza me uhvatila od tišine. I mene to nešto mnogo asocira tad na Beketa, na Čekajući Godota, na tu prazninu, na taj mir, da je neko postapokaliptično doba. E sad, daleko smo mi od toga u ovoj predstavi, ali samim tim što smo stavili sve u Veliku Britaniju u radnju, opet je to dobilo malo taj prizvuk Godota, tog Beketovskog, pošto su i njih dvojica samo u predstavi, tako da je to vrlo... Vrlo je smešno i simpatično nama bilo, ali opet s druge strane, kad uzmemo i samu basnu, mislim da nam ovo vreme i ova basna pruža, to je daje istu priču, ljudi stanite malo, malo treba usporiti. Možda to je moj lični utisak da ljudi generalno nekako uspevaju da idu ispred svog vremena. Prebrzo živimo, je li tako? Brže od života živimo. Da, da, da. Tako da, eto, time smo se bavili i s te strane, da, mislim, cijela epidemiološka situacija, nažalost, jeste inspiracija za ovo. Nažalost, lepo ste to rekli. Zorice, ukoliko sve bude kako valja, ne bih da ureknem ništa spominjući to, ali šta je ono što nas očekuje do kraja ove godine kada je pozorište Lutak u pitanju? Trebalo bi da radimo još jednu premijeru i to već sledeće nedelje bi trebalo da krene rad na njoj. Reditelj Boris Todorović bi trebalo da dođe i da radi po tekstu gospodina Kolarova jednu predstavu i mi ćemo početi
pa dok ćemo stići, vidjet ćemo, nadamo se da ćemo i završiti kao što evo završavamo Kornjaču i Zeca. Novogodišnje nešto, bit će nešto? Za novogodišnju još ne smemo ništa da kažemo. To je nešto tradicionalno kod nas, novogodišnje predstava Deda Mraz, stotine dece, stotine paketića, u tom obimu kao što je bilo do sada sigurno neće moći da bude. Vidjet ćemo, pričat ćemo o tome malo kasnije, možda je u ovoj situaciji ipak preuranjeno da govorimo o novogodišnjoj predstavi. Idemo predstavu po predstavu. Korak po korak, jel tako? Korak po korak, vidjet ćemo. Večeras pred premijera, sutra premijera, u nedelju u standardnom terminu Pozorišta Lutaka, prvo emitovanje nakon premijere, je li se to tako kaže? Prva repriza. Prva repriza, dobro. Cena ulaznice je ista kao što je bila, ne promenjena. Da, 200 dinara ne promenjena već čitavu deceniju, ja mislim. Evo samo da bih iskoristila ovaj moment, da pomenem i da predstavimo i glumce koji igraju u ovoj predstavi. Da, Toma. Rekao je David samo Toma i Dejan, znači predstava. Da kažemo kako se ljudi prezivaju. Dejan Gocić i Toma Bibić, to su naša dva glumca, pored Davida kao idejnog nosioca ove predstave, naravno. Kao multipraktika, pošto je čovjek sve. Da, da, da. Imamo naravno i saradnike koji su tu radili, tu je Nebojša Gromilić koji je radio Scenski pokret, tu je Bojan Lilić koji je radio kostime i Duško Korlat. Duško Korlat koji je radio muziku. Eto, i Nataša Ilić, naša koleginica iz Narodnog pozorišta koja je bila lektor. To je autorski tim, pa je red da ih, jel te, predstavimo publici. Definitivno, a onako svi će ih se setiti večeras kada krene taj prvi aplauz predstavi. Kao se reditelj osjeća, jel gledate predpremijeru? Joj, pa kako kad? Ne znam, zavisi stvarno od predstave do predstave. Pa ćete li gledati večeras? Večeras hoće. To su mi malo pre glumci pitali i razmišljam, rekao, baš dugo nisam gledao ni jednu predstavu. Kad je mislim kao premijera, predpremijera, rekao, večeras, hvala, hoću. Tako da, eto. Je li imate tremu vi? Iskreno sada ne, baš sam nešto miran. Onako opušten, skroz. Inače, s obzirom na to da predstava ima zaista jaku poruku, da li ste otvoreni za saradnju sa predškolskim ustanovama, sa školama u gradu, da li mogu da vas kontaktiraju, kako to ide, gostovanje pozorišta kod njih, odlazak ili... Mi to godinama radimo, ali jednostavno sada to nije dozvoljeno, niti je dozvoljeno da mi idemo kod njih, niti da oni trenutno dolaze kod nas organizovano. Mi osim, to svi znaju, mi osim četvrtkom i nedeljom svakoga dana imamo inače organizovane predstave za škole i vrtiće i žao nam je što to sada nije moguće, ali to su mere koje su proglašene i mi moramo da ih poštujemo. Jedva čekamo da se vratim koliko toliko u normalu da nam se sala ponovo napuni, da ponovo bude 212 gledalaca u sali, da kad nema mesta neko stoji sa strane i da nam ponovo vrtići, mališani iz vrtića i škola dođu i da mi odemo kod njih i da gostujemo u mestima okolini Niša, tako da se nadam stvarno da će to sve nekako ipak da se vrati, ako ne sutra, ali najskorije vreme. Festivali su online ili kako to sada funkcioniše? Ne, mi smo, evo, za sada su bili festivali, mi smo bili u Banja Luci, bili smo u Istočnom Sarajevu prošlog meseca, sa dve predstave, dva velika ansambla, sve je bilo u redu i kod njih su bile mere, poštovane su mere, mislim, imali su publiku, sve je bilo uživo rađeno. Mi smo tu lepo prošli, eto, da podsjetim publiku, to je gledalce, smo dobili 4 nagrade na jednom festivalu i jednu nagradu na drugom. I trebalo bi da idemo do kraja godine na još dva festivala. U pitanju je festival Mali Joakim, koji bi trebalo da bude u toku novembra u Gračanici, gde bi trebalo da igramo sa predstavom Palčica i predstava Snežna kraljica bi trebalo da učestvuje na susretima profesionalnih pozorišta Lutaka Srbije, koji se ove godine održavaju u Kragujevcu. Živi bili pa videli šta će biti. Živi bili pa videli. Mi se pripremamo kao da idemo, svakog dana smo u kontaktu sa kolegama, razmenjujemo dokumentaciju, pozivna pisma, spiskove, rooming liste i tako dalje. Rezultate PCR testova, sve živo zmenjujemo, je li tako? Dotle još nismo stigli, sad smo kod onih finansijskih. Rezultati traju samo 7 dana, je li tako, 40 za sat? Tako da ćemo vidjeti, nadamo se da će, mislim da ćemo ići na oba festivala, što bi značilo da je situacija epidemiološka dobro, da smo svi zdravi i nadamo se tome. Vidimo se u svakom slučaju nakon ove predstave koje nas očekuje večeras pred premijera, ponoviću, sutra premijera, a u nedelju prva repriza. Ukoliko propustite večeras ili sutra ili želite onako lagano da odgledate to treće izvođenje, onda je nedelja pravo vreme za vas. Vidjet ćemo se da čujemo
i vaše utiske, ali i utiske publike. Apsolutno. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala i vam. A mi sada idemo na redovnu rubriku koleginice Milene Vidojković iz sasvim drugog ugla.